Vi ste šampioni i zato vam Novi Sad odaje priznanje i daje vam prestižnu vidovdansku nagradu. Slaveći sa vama kraj školske godine, obeležavajući sve vaše uspehe, mi u stvari obeležamo Vidovdan kao praznik pobede i praznik budućnosti, ne zaboravljajući naravno istorijski kontekst. Mnogo sam ponosan na činjenicu da Novi Sad, naše škole svake godine imaju sve više šampiona, sve više pobednika. Pravo je svakog čoveka da odredi svoj put. A ja vas molim, ostanite ovde, ostanite u svom gradu, ostanite u svojoj zemlji. Upravo vi ste garant sigurne budućnosti Novog Sada. Nemojte da pričamo, važno je učestvovati, pobeđujte. Gde god idete, pobeđujte. Pa ako i ne uspete da pobedite, pripremajte se sledeći put, budete još bolje, pobeđujte.